sjajnog Ukrajinca Aleksandra Bodruhina. Imao sam priliku da uživo gledam taj meč, hrvatski borac je sjajno krenuo, jedna sjajna serija udaraca koja se dogodila krajem. U toj izmeni primio nezgodan udarac i ostavi na nogama. Kojundžić nije želio ništa da prepusti slučaj, odmah je napao tražeći nokaut. To je ostavilo prostora Bodruhinu koji je pogodio kratki desni kroše koji je srušio Kojundžića. Bila je to možda najbolja borba te večeri. Jeste, da je zaista bio spektakularan meč. Evo vidimo dobar low kick koji Kojundžić otvara meč. Fabio Klasi, moramo reći, zaista impulzantno izgleda. Jeste, evo, uspio da pogodi jednim prednjim direktom Kujundžića. Fizički spreman, jak. Jeste, evo, Kujundžić ponovno radi low kick, po koji pogađa mjesto. Inače, Klasi je višestruki šampion Holandije i Beneluxa, evropski i svjetski prvak kickboksu u ovoj kategoriji. Jedan dobar prednji direkt Kujundžića. Dobro koljeno. Kvasija. Da, pokušava iskoristiti svoju prednost, blagu visini. Da pokuša i high kicka, međutim to nije prošlo. Jeste. Dobar blok, ustavljen Kujundžić. Evo imamo jedan zajedni direkt koji je izgledao. Jeste, jedan je prošao, Kujundžić odmah zvrati low kickom. Kujundžić jeste sa low kickom, koji se ne brani jednostavno. Ona je vjerojatno ne nosim trenutno u ovom momentu veliku štetu, pa ih pokušava gledati. I sada umalo Kvasi nije se prevrnuo preko konopaca. Ali... Radi se o visokim borcima koji su... Znate više od konopaca i ta situacija je vrlo povuća. Dobar low kick od Kujundžića. Novi dobar direkt, Kvasija. Naravno. Kvasi je dosta, ti su i direkte koji prolazi mjesto, a Kujundžić vraća. Evo dobar mi. Puta, da, pogodio. Pogodio je dobar middle kick koji je sad prošao. Link, de strap op zijn lichaam, zwaai naar rechts. Keren. Nova, dobra combinatie, udaraca, Kvasi, ali uzvratio je Kujundžić low kickom. Ponovo koljeno Kvasi koji je blokira. Blijf werken, blijf werken. Eén minuut. Laat je niet verrassen, die iedereen die acties heeft, die dat doet, hè. Trap zijn lichaam, meteen zwaai over de rest eroverheen. Ja, kijk, kijk, hebben we er gebeurd. Fake even stoot naar voren. Ja, ik moet je kicken. Dobre, ik moet je kicken. Ja, dat is zo. Dobro koljeno, ali uvaca Kujundžić. Overnemen die hoek, hoek overnemen. Keurig, lekker. Die zit erop, hoor. En wakker, nu wakker blijven. Hij wil snel openen. Keurig. Ja, hey. Dosta koljenima pokušava Fabio Kvasi, komu ne prolazi za sada, evo sada dobio upozorenje sudije. Naravno, zbog ova istorija dva ugaca. En Jeff, wacht niet Jeff weer, maar gooi, gooi. Links rechts, 1-2. 1-2 gooien, in stief tonen Fabio, hij wil achter, ja. Keurig, 1-2 gooien. Vraatje, Kujundžić, low kick. Ali ne shvatam ove pokušaje udarca sa strane. Pokušao naneti štetu Kujundžiću, onaj... I sudija ga već drugi put sam upozorava. Dobar low kick Kujundžića. Dobro koljeno Kvasi. I završena je prva borba, prva runda koja je protekla nekako rekao u ispitivanju snaga. Pa da, nije, oprezan su bili jedan i drugi. Respekt prema drugom su imali... Lanđan je pokušao tim ručnim tehnikama koje su prolazili, Kujundžić nožnje tehnike, low kickama koje su prolazili, meče tu negdje nema puno neke, nije se u principu malo ništa puno bodovati, znači ti low kick, čist low kick, ti direkt, znači tu je negdje izjednačen pravilu do pomeni. Ovo je bio desni kroše Kvasija koji je prošao, ali uzvratio Kujundžić. Školjenom, da. Vidimo ovaj pokušaj high kicka Holandžana. Na sreću Kujundžića nije prošao. Naravno. Druga runda. Vjerojatno će nadati više dinamike i više akcije nego prva. Fabio Kvasi, rekao sam, ima samo 19 godina, međutim, izuzetno veliki broj mečeva. Na ovakvim takmičenjima protiv sjajnih, vrhunskih boraca. Sada je jedan nezgodan udarac s koljenom. Da. Još jednom. Koristi, pokušava iskoristiti svoju reliku visini i spušta Kujundžić u lavu da bi ga pogodio koljenom. Maar slip die eerste stoot naar beneden, dus die tweede stoot moet lager. Uit die hoek van hem weg. Keurig. Ja, bijna. Toch, pokušaj high kicka koji je završio po gardu. Keurig.
Još jednom Dajna. Uprkat. Uprkat je prošao. Naravno, da, u Split brade i Kunđić u brojanju. Ja mislim da će biti nastavljeno. Da, vjerujem da je Kunđić udarca u koljenom u prethodnoj akciji. Ali je Klasi odmah uzvratio. Da, da. Još jednom je Kunđić. Da. Na podu, ponovo brojanje. Ponovo brojanje i mislim da je vjerujem neka reakcija kroši uprkat. U ovim trenucima dominacija Fabija Kvasija, prvo uprkat pa sada je... I sad će pokušati završiti nakon dugo trećih brojanja, neće gotovo. Mislim da će sudjeti prekrat. Da, i upravo to radi. Tako je, prekida se ovaj meč, Fabio Kvasiji sjajno je, fenomenalno odradio ovaj meč, ovaj momak iz Holandije. Jeste, već smo u početku rekli da radi se jakim drugim borcima. I vidi se to iskustvo, zaista. Vidi se, odnos godine, njegovo iskustvo je, mislim, različite... Samo 19 godina ima ovaj momak i za njega ćemo tek čuti. Da, ja sam to sve čekao, početku to ime koje se već čuti i svijeta budućnost pred njim. Velika nada Melvina Menhofa, Fabio Kvasi, dakle momak je rođen na Surinamu. Još jedan u nizu Surinamac, da. Surinam, naravno, koji je sam upravom Holandije. Fabio Kvasi! Prekidom borbe u drugoj rundi, tehnički knockout. Očekivali smo puno više od Mladena Kujundžića. Naravno, očekivali smo više od čitavog ovog meča, ali evo, završilo se onako. Jer ovo je treba biti poslata za publiku, međutim, pokazalo se da odnos snaga nije ravnomiran i da jednostavno Kujundžić nije mogo da odgovori i da opravda svoje pitanje. Zato je krivi Fabio Kvasi. Naravno, naravno. Fabio je jednostavno bio na visi zadatka. I want to thank everybody from Bosnia. And I want to thank my father, because he fought in the war in Bosnia. So, shout out to my father. Fabio, zahvaljujem se otcu kojim se borio u Bosni, vjerovatno bio. Svog otca koji je za vrijeme rata boravio ovdje. Kontingent u Foraju, vjerovatno.